Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da rešimo kvadratnu jednačinu primjenom PQ formule. Dakle, potrebno je da rešimo ovu kvadratnu jednačinu x na kvadrat plus 6x plus 5 da je jednako nuli. PQ formula se primenjuje kada imamo kvadratnu jednačinu oblika x na kvadrat plus px plus q da je jednako nuli. Dakle, ovde kod kvadratnog člana praktično imamo koeficijent 1. I tada možemo da primenimo PQ formulu. Kako izgleda PQ formula? PQ formula izgleda da je x1, 2 jednako minus p pola plus minus koren iz p pola na kvadrat minus q. Dakle, ovde da vidimo koliko nam je p. P će nam biti u ovom slučaju jednako 6, a q će biti jednako 5. I sad zamenjujemo unutar ove formule, umjesto p pišemo 6, dakle to će biti minus p pola je minus 6 polovine plus minus koren iz, opet umjesto p pišemo šesticu kroz 2 pa sve to na kvadrat minus q, to je 5. Dakle x1, 2 će biti jednako, minus 6 polovina to je minus 3 plus minus koren iz 6 polovina to je 3, dakle imat ćemo 3 na kvadrat minus 5. x1, 2 će biti jednako, minus 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat je 9 pa minus 5, x1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 9 minus 5 je 4 i dobijemo da x1, 2 jednako minus 3 plus minus koren iz 4 je 2. Prvo rešenje je x jednako minus 3 minus 2, a drugo rešenje je minus 3 plus 2. Prvo rešenje je jednako minus 3 minus 2, to će biti minus 5, dakle kad su istog znaka, znak prepisujemo a njih sabiramo, a drugo rešenje će biti minus 3 plus 2 različitog su znaka, to će biti minus 1, prepisujemo preznak ispred većeg broja i ta dva broja oduzimamo. Dakle, dobili smo rešenja kvadratne jednačine pomoću PQ formule. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!